Udruženje Pirgos u partnerstvu sa organizacijom Ujedinjenih nacija, Sektora za razvoj, počinje realizaciju projekta pod nazivom Unapređenje mehanizma odgovornosti u javnim financijama. Ovim projektom smo kroz uključivanje mladih novinara i istraživača fokusirali naše aktivnosti na Pirotski okrug i na korisnike budžeta, tako da ćemo kao rezultat imati jedan set informacija o trošenju javnih sredstava putem tendera, putem javnih nabavki iz opština Pirotskog okruga. Glavni cilj projekta je da informiše javnost o načinu trošenja javnih sredstava putem istraživačkog novinarstva, ukaže na primere i posledice netransparentnog trošenja javnih sredstava i unapredi nivo svesti javnosti o potrebi nadzora građana nad potrošnjom javnih sredstava. Fokusirali smo se na javne nabavke i u projektu smo rešili da se bavimo javnim nabavkama, konkretno znači o svim nepravilnostima i bilo čemu vezano za javne nabavke. Onda mi smo poslali već zahteve koji su prosledeni ovim javnim institucijama, javnim preduzećima. Poslali smo 8 zahteva i do sada smo dobili neke odgovore, ali ti odgovori nisu potpuni. Mi ćemo slati još dodatne zahteve za dodatne informacije putem maila i poštom. Vidjet ćemo, sad smo u fazi prikupljanja informacija, sledeća faza je da se jednostavno odlučimo koje ćemo javno preduzeće da radimo, pošto smo u svakoj opštini poslali po 2 zahteva, a trebamo znači, u svakoj opštini po 1 preduzeće. Nismo još uvek odlučili tačno koje ćemo da radimo. U Pirotu smo poslali komunalnom preduzeću i direkciji za izgradnju. U Babušnici smo poslali komunalno preduzeće isto gradskoj građevinskoj firmi. U Dimitrovgradu isto u pitanju komunalac njihov i gradsko građevinsko. I isto tako i za Belu Palanku, Komnis i gradsko građevinsko. Ovaj projekat udruženja Pirgos trajeće godinu dana.